gost Telepresa je gospodin Miodrag Ranđelović, predsednik Saveza samostalnih sindikata Niša. Gospodin Ranđeloviću, dobar dan i dobrodošli u Telepresu. Dobar dan. Zbog brojnih primedbi na predloženi zakon o radu, vi ste najavili juče na preskonferenciji, ako se ne varam, štrajk upozorenja za 23. januar. Nakon toga, ukoliko ne bude nikakvih promjena, najavili ste čak i generalni štrajk. Upravo tako, najprej bih želeo da gledalcima kažem hronologiju događaja. Znači, najava zakona o radu Ministarstva za rad od dolaskom nove ove političke strukture u parlamentu je legalno sredstvo za donošenje takve odluke. I mi smo odmah u početku, znači pred tačno godinu nešto dana, u razgovori sa resornim ministrom gospodinom Jovanom Krkobabićem razgovarali i dobili njegovo obećanje da bez sindikata, bez socijalnih partnera nema zakona o radu i ostalih zakona koji se tiču radnika. Nešto kasnije, aprila meseca, imali smo razgovor sa premijerom na obeležavanju 110 godina sindikata, gde je premijer isto izjavio da bez socijalnih partnera, bez sindikata nema zakona o radu i ostalih zakona koji se tiče radnika. Pre dva meseca, prvi potpredsednik Vlade Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, bio je gost Saveza samostalnih sindikata Srbije i bio je jasan rekavši da nema zakona o radu, nema ulaska u Skupštini bez razgovora i dogovora sa socijalnim partnerima. Tačnije, rekao je da mi možda se nećemo u celosti dogovoriti oko zakona, ali sasvim sigurno mi ćemo se približiti, što je sasvim dovoljno da takav zakon uđe u raspravi. I tada je nejasno i danas ko radi zakon i za koga radi. Ovo je zaista prvi put u jednom civilizovanom društvu, a smatram da je Srbija civilizovano društvo, da tri ministarstva rade zakon o radu. Rekao sam resorno, Ministarstvo rada pokriva ovaj zakon i njegove nadležnosti, međutim, odjednom se javilo Ministarstvo privrede i Ministarstvo finansija. I bukvalno mi smo počeli i ušli u jednu raspravu o nacrtu zakona o radu. Međutim, oni nisu nama omogućili. Znači, najpre, rasprava je zakazana za tri grada. Novi Sad, Kragujevac i Beograd. Mi smo u Novom Sadu se pojavili kao zainteresovana strana. Jeste u malo većem broju, ali zaista u prostoriji ovakvog studija raspravljati o, vršiti raspravu o ovakvom zakonu je to nedovoljno. Ovo što je bilo rasprave? Ne, nije bilo, zato što smo mi došli u većem broju, a prostorija to nije dozvoljavala. Gospoda su uvredila i onda su otkazali Kragujevac, a mi smo se pojavili. Beograd nije održana rasprava. Ono što je najbitnije, da bi pre svega, ovo je zakon koji se ne tiče danas upošljenih radnika. Ovo je zakon koji se tiče građana Srbije, znači budućih pokolenja, danas dece, unuka i ostalih koji će doći i početi da rade ovo zemlje. Prvo to, šta je to konkretno što vam najviše smeta u ovom nacrtu zakona o radu? Pa vidite, znači nema zarada, danas predviđa se da nema zarade, jedino 100% zarada za 100% radnog vremena. Iz 100% radnog vremena izbacili su godišnji odmor, izbacili su plaćena odsustva, izbacili su povrede na radu koje je plaćeno 100%, umanjuju noćni rad i sve to kada, pošto je to statistički uradio Savez samostalnih sindikata stručne službe, znači svaki zaposleni u zemlji Srbiji gde je prosek zarade 350 evra, bit će uskraćen mesečno sa 50 evra. To je nešto što ne može da se dozvoli i to dostojanstvo rada, ono se ovde gubi. Još nešto, kada sam rekao za koga se ovo radi? Evo, ovde je bila ruska delegacija, mi smo uspešne niške privredne kolektive obišli. Nijedan poslodavac nije pomenuo zakon o radu. Poslodavci traže tržište. Ko zastupa poslodavce danas? Zaista niko. Ti koji jesu, da kažem u neku ruku, Unija poslodavaca reprezentativni, oni bukvalno na tržištu ne postoje. Prema tome, to je vladina organizacija i ja zato molim i niške poslodavce i Srbi da se uključe u donošenju ovakvog zakona, ne samo ovako, i ostalih zakona. Zakon o stečaju, zakon o privatizaciji, ima ih sijaset, ali pričamo o zakonu o radu. Prema tome, mi smo doneli odluku na nivou Saveza samostalnih sindikata Srbije
zajedno sa UGS Nezavisnost, jer mi smo dva reprezentativna sindikata. Imate podršku, u Srbiji. Znači. Da, da, mi zajedno radimo ovaj posao. Prema tome, mi ćemo 23. imati jednosatni štrajk upozorenja. U celoj Srbiji ovaj štrajk će se održati. Posle toga? Posle ako... toga, već 24. i nadalje, da. Srbija će biti blokirana. U kom smislu? Mislite li da će se radnici odazvati, recimo, vašem pozivu? Ne samo radnici. Mi znamo da postoji određeni strah, da dobar deo je zapošten u javnom sektoru, da dobar deo u nekom privatnom. Nas nije strah radnika, onih ljudi koji zaista fabriku dižu od početka, nego ovi koji su privatizovali fabrike. Oni se najviše boje radnika i oni najviše ne dozvoljavaju svojim radnicima da učestvuju, da se sindikalno organizuju, a kamoli da učestvuju. Znači, mi ovdje očekujemo širu podršku. Svi smo svjedoci Grčke, Italije, Francuske. Nisu to članovi sindikata. Sindikat poziva ljude na protest, a ovdje je zaista u dosadašnjoj i mojoj praksi i nadalje. Mi smo imali 2001. jedan ovakav zakon o radu, gdje je bilo najmasovnije okupljanje i ovdje u Nišu je bilo 15.000 na jednom mjestu. Znači, mi uopšte ne sumnjamo da će se građani, da vidimo studenti koji danas su ili studenti ili završavaju fakultete, koja je njihova perspektiva. A čak i ako uđu u taj radni odnos, kako će im izgledati taj radni odnos? Znači, oni će biti jednostavno poniženi. Mi to nećemo dozvoliti. Znači, od 23. do 27. biće blokada u Srbiji. Mi ovog trenutka nećemo reći gde ćemo i šta ćemo blokirati, normalno, ali sasvim sigurno blokada će biti. Nećete paralizovati državu? Ja mislim da hoće. Da hoće, normalno ne celodnevno, ali u segmentima i onda pojačavati. 27. će biti proglašen generalni štrajk u Srbiji. Da li će cela Srbija stati ili ne? Ja zaista ne mogu to reći. Ali ja kažem, milion argumenata ima za sve. Počev od penzionera zarad svojih dece, zaposleni koji danas rade i oni koji treba da dođu da rade pod ovakvim uslovima. Prema tome, ja duboko verujem da će biti razumevanja uz normalno, mi ćemo pre toga na trgovima, na raskrsnicama, autobusima, deliti propagandne letke. Ići ćemo najverovatnije u potpisivanje peticije na, opet kažem, na trgovima širom Srbije. I nama to nije problem. Znate, ako imate 511.000 članova u Srbiji, da skupimo 100, 200, 300.000. I opet ponavljam, naša snaga ovoga puta su građani i Niša i Srbije. E sad, moram da vas pitam, gospodin Radjelović, postoji li mogućnost ipak da se napravi neki kompromis, da svega toga ne bi došlo, o čemu sada govorite, o generalnom štrajku, postoji li ipak mogućnost da se napravi kompromis sa državom, pa da se neki delovi koje vi tražite usvoje, a neki ne, ili bezuslovno tražite sve vaše zahteve, da tražite sve zahteve da budu ispunjeni? Postoji li mogućnost kompromisa? Da bi došlo do kompromisa, mora biti dijaloga i rasprave. Ona je zaustavljena. I socijalni dijalog na nivou države i rasprava o ovom zakonu. Po tom osnovu zaista ne postoji. Na sastancima, zajedničkim sastancima koji držimo, znači mi smo sada uputili pismo premijeru da preuzme ulogu Ministarstva rada, ako gospodin Jovan Krkobabić to nije u mogućnosti, i da Ministarstvo rada, koje je resorno zaduženo za zakon o radu, se bavi ovim zakonom. Prosto je neverovatno, juče nije to bilo tako daleko. Znači, gospodin Radulović, koji se mnogo eksponirao oko ovog zakona, prepodne izjavljuje da su rasprave završene, da nema šta više se razgovara sa sindikatima. Popodne daje izjavu kako će razgovarati sa sindikatima, a razlog je što je Aleksandar Vučić umeđu vremenu dao izjavu da neće biti i bolje čekati i 10 dana i duže, ali naći kompromis. Taj kompromis o čemu vi pričate sa sindikatima i naći jedan zajednički jezik oko ovakvog zakona. Znači, ono moje mišljenje, ja ne mogu sad u ime svih, je da ili će Aleksandar Vučić biti dosledan, one priče koje je rekao, a ja u to verujem, i reći da ovaj zakon ne može da ide ni na vladi ni u parlamentu, ili će biti ovih protesta, znači, ili ako se izbori raspišu, onda padaju svi zakoni i čeka se nova skupština. I ono što želim još da kažem, Savez samostalnih sindikata, znači, bit će dosledan u ovome. Znači, pokušat će sve onom civilizovanom, sindikalnom borbom da dođe do kvalitetnijeg zakona, pre svega da ovaj zakon se povuče.
Dobro. Ukoliko do toga ne dođe i neko iz sadašnjeg saziva parlamenta izglasa ovakav zakon, mi ćemo izdati crnu knjigu sa najcrnijim slovima imena ovih ljudi iz parlamenta, narodnih poslanika koji su glasali za ovakav zakon. Neka njihova deca i njihova pokolenja vide šta im je tata, mama, deda ili baba u određenom periodu glasali i za koga su to glasali. Gospodine Rađeloviću, hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vama.